i dragi naši, dobro vam veče i dobrodošli na 8. Pčinjsko veče u Beogradu. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred i u ime naših zavičajnog kluba i da vam poželim lepo i prijatno veče. Poseban pozdrav našim dragim, ja ću reći dalešnim gostima. Godine se upravo navršava 10 punih godina od kad smo osnovani kao zavičajno udruženje ovde u Beogradu, zavičajni klub, svejedno kako se zvali, udruženje Pčinjana i tako dalje. Pa nam je to povod da i uvažavajući tih proteklih 10 godina i ljudi koji su ostavili trag u našem činjenju i u nečemu što smo uspevali da učinimo, da postignemo neke rezultate, dakle iz poštovanja prema svima njima, reći ću vam, evo ukratko, čime se to do sada, ovih proteklih godina, bavio naš klub, šta se u ovom trenutku i u narednoj godini živi i zdravi bili događa, odnosno događat će se po našoj nekoj projekciji. Predstavit ću vam nešto od knjiga, teško je predstaviti slike kojih je bilo na mnogim ovde izložbama u Beogradu, eto imali smo i neke CD, ali dakle jedine moguće knjige. Promovisat ćemo najnoviji broj lista koji je kupljeno juče izašli štampe, zove se Glas Pčinje, kao i ovi prethodni brojevi. I na kraju uručiti nekoliko priznanja onim ljudima sa kojima lepo radimo i sarađujemo, sa željom naravno da to bude tako i u buduće. Pa evo da počnemo od ovog početka. Ja ću biti, trudit ću se da budem kratak, ali naravno da koliko mi je moguće ispoštujem tu priču o svemu tome što se događalo ovih godina. Mi smo, dakle, osnovani, rekao to pre 10 godina, 1998. godine, namera nam je bila, a tako je i propisano, da ti ljudi koji negde van matične opštine žive, a ima nas i u Beogradu, Pančevu, pa ne znam, Boru, Aleksincu, Karavukovu i ne znam gde sve ne, cele Timočkoj krajini, kaže Kudeni nema, što rekla neka naša baba, Kudeni sve nema. I dobro da je tako, dakle, udruženi u okviru ovih klubova i udruženja nastojimo da ispunimo ono što i piše tamo, ja bih rekao, u tim našim statutarnim i ostalim odredbama, kaže se negovanje, afirmacija i popularizacija vrednosti kraja, kulturnih, tradicionalnih, istorijskih i tako dalje. Pa veli dalje međusobno zbližavanje, upoznavanje, a mi to i činimo, nadam se jedno i drugo. Jedino ne činimo ono što smatramo da ne bi bilo dobro, a to je ne mešamo se ono što se zove vođenje politike opštine, kadrovski i sve ostale. Mi jedino samo nastojimo da dobro sarađujemo, da budemo neka dopuna kad to bude zatrebalo. Inače, trudili smo se da u okviru ovih naših sastajanja negujemo ono što bi se reklo prave, izvorne i vrednosti univerzalnog karaktera. Ne. Znači, radimo i druge infrastrukturne projekte pored tih, ali da vam kažem, isto nam treba vaša pomoć, ostali smo malo dole, sa malo znanja, znači treba nam pomoć naših građana koji su van Trgovišta. I isto vas volim da dođete u Trgovištu, da nas posetite, da vidite šta radimo, da dođete da očistimo našu Pčinju. Naša Pčinja je i onako čista i bistra, malo nam treba tu ulaganja i dođite gore, brzo ćemo očistiti, stvorit ćemo jednu oazu, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi, i da bude fino i za nas i za sve druge. Ja vas sve pozdravljam u ime Matice opštine Trgovište. Hvala. Sviđa, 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 svi